Evo, Trump kaže da će onda zaustavi to kada je u pitanju rat. Kaže, ja ću za jedan dan okončati rat u Ukrajini. Pa tako, može i Putin da okonča za jedan dan, baci bombe. Baci ovo i za brže od jednog dana. Mislim, ovo što recimo stvarno radi Putin, da svaki dan preti nuklearnim ratom, to nije u redu. Među nama rusofilima, budi rečeno, ljudi, to se tako ne radi. Znamo da imaju bombe i znamo da to može. Ali šta znači, kakvo je to rešenje, kakva je to pretnja? To mislim da Rusija mora hitno da promeni svoju politiku tu na najvišem nivou. Da ne može da izigrava ovaj pravoslavnog monstruma sa nuklearnim oružjem koji sada preti svakom ko bilo šta kaže na Dugina i njegove ludosti. To ne može. Ipak. Tako da, ali dobro, postoje u Rusiji snage, upravo general Petrov, o kom smo govorili, on dolazi u stvari iz vojno-obaveštajne ruske službe GRU, koja ima teozofsku orijentaciju, upravo ovu spoj religije i nauke, koja uostalom odgovara jednom sazrelom čovečanstvu i faznom skoku ove civilizacije u jednu višu, kako bih rekao, u jedan viši sklad u stvari među ljudima i ukidanje država i ukidanje možda novca i prodor u fundamentalnim naukama, u tajnu slobodne energije, neiscrpne slobodne energije iz etra, iz okruženja. Tako da ja u stvari sam vrlo optimističan, a moram biti optimističan jer Tesla je naš, a on je to sve počeo. On je 900-te, to je jako rano. To ljudi treba da tu godinu malo, što kažu, pogledaju vreme pa vide šta je bilo, šta je sve 900-te, a šta on govori. On nama danas govori stvari koje mi već znamo, ali 900-te to je bila, da kažem, fantastična jedna slika budućnosti, potpuno precizna, s tim što je on, to je vrlo interesantno, on je dao jednu ratnu logistiku i predvideo je 4 godine pre kraja Prvog svetskog rata, apsolutno, ko će da pobedi, kad će da se završi rat, koliko će trajati mir i kad će početi Drugi svetski rat. U dan. To je pukovnik Radišić je tada bio glavni urednik vojnog dela i on je mene pitao da nešto napišemo Tesli. I ja onda kažem, znate šta, on ima fantastičan jedan članak, a to je članak koji je Tesla objavio 14. decembra 1914. Rat je počeo u julu mesecu, znači tek je počeo rat. Još se ne zna šta će biti, oktobarska revolucija još nije počela. Neverovatno, međutim, šta je on uradio? On ima prostu logistiku i sad gleda samo razliku potencijala, a razliku potencijala država računa preko proizvodnje uglja i čelika. Na osnovu toga se posujedinila Evropa. Upravo na osnovu te njegove računice. To je jako precizna računica za razliku potencijala iz koje onda ide ratna situacija, pa onda ide ekvilibrium kad se potencijali izjednače, onda je to period mira. I on je tačno to sve rekao u dan. Tako da sam ja tad napisao sam članak Teslino shvatanje rata i budućnost ratnih procesa. I onda sam zaključio da ćemo mi da izgubimo rat.